Dobar dan, dragi gledalci. Tema današnjeg videa su odnosi između muškaraca i žena. Ovog puta pričamo o tome kakve žene traže muškarci. To nije lak odgovor. Koliko vrsta muškaraca, toliko vrsta i žena. Ali da uđemo malo dublje u tu tematiku. U zavisnosti od karaktera muškarca i od njegovih godina možemo da pretpostavimo kakvu ženu ili devojku on želi. Ukoliko je mlađi muškarac, znači dečko od, 16, 17, 18 godina, on će da jednostavno vidi kakvu ženu ili devojku žele njegovi drugovi i u njegovom okruženju šta se smatra pod lepom, zgodnom devojkom, to će i on da poželi. Jer on nema još izgrađen neki sistem vrednosti, on nema iskustva. Jednostavno, okruženje će da mu nametne šta će da mu se sviđa. Ali u principu zna se šta je zgodna, lepa devojka ili žena. Međutim, mlađi momci, oni nemaju iskustva, ali nisu ni oni svi isti. Recimo, neki momci će želeti devojku svojih godina ili mlađu od sebe. Dok će neki momci želeti stariju devojku, iskusniju. Jednostavno, nisu svi muškarci isti. Kada dođu neke godine, recimo 22, 3, 4, 5, kad počnu da studiraju, kad budu malo zreliji, obično će da gledaju neke svoje koleginice svojih godina, eventualno, obično su neke normalne veze, da kažem normalne, nešto što je uobičajeno, da je muškarac stariji od devojke nekih 3-4 godine, eventualno do 6-7 godina. Jednostavno to znam iz prakse. Mnogo slučajeva sam video, običan muškarac stariji tako 3-4 do 7 godina, to je otprilike ta neka razlika. Ali najuobičajenije je 3-4 godine. Zašto je to tako? Zato što žene obično malo pre sazrevaju. I recimo iz iste generacije, uzmimo sad na primer 3. 4. srednje škole, tu su negde 17-18 godina, obično devojke gledaju momke od 23, 4, 5 i 26, 7. Dok momci od, 17, 18 godina možda imaju neku devojku od 15, 16, 17 plafon, ali uglavnom devojke gledaju starije momke. Zašto? Zato što su one zrelije. Devojka od 18 godina je uglavnom zrelija od muškarca od 18 godina. Ona je otprilike ravnopravna u nekoj psihološkoj zrelosti muškarcu od nekih 23, 4, 25 godina, otprilike. Kako muškarci sazrevaju, tako im se menjaju i svetonazori. Jednostavno postaju iskusniji, do 23. 4. 5. su promenili možda nekoliko devojaka, imali su nekoliko veza i sad se tu iskristališe jednostavno kakav je ko karakter. Ako je neko onako malo melanholičan, malo introvertan, slabije, da kažemo, nije toliko drčan, slabije ličnosti, njemu treba neka jača ličnost, da kažemo, jača devojka po mentalnom sklopu i on će takvu da traži. Pogotovo ako je muškarac malo nežniji, on će da traži energičniju, drčniju devojku, koja je možda malo i muškobanjasta,
da bi se s njom uklopio. Odnosno, muškarac koji je, da kažemo, drčan, koji je neki mangupčić, on će da traži devojku koja je možda nežnija, koja je neka suprotnost njemu, da bi opet bili komplementarni. Ima slučajeva kad muškarci nađu svog pandana, devojku koja im je pandan. Znači, ako su oni energični, ako su oni drčni, ako su oni ekstravertni i nađu takvu devojku, to bude zanimljivo u početku. Tu sve pršti od energije, od adrenalina i od veze, ali to retko kad dugo traje. To nisu dugotrajne veze, to su strasti. To su strasti, to su neke, da kažemo, uglavnom veze koje se baziraju na seksu, ali nisu nešto dugotrajne. Mada se u toj dobi od, 23-4 godine ne očekuju sad baš neke duge veze. Međutim, kad se dođe u neki 25, 6, 7 godina, kad se pozavršavaju fakulteti, kad počne da se razmišlja, kod muškaraca je to malo prolongirano, oni kasnije sazrevaju, pa muškarac počne da razmišlja o porodici sa nekih, da kažemo, 28, 9 do 33, 4, tu negde otprilike. I obično se oženi sa devojkom muškarac od nekih 31, 2, oženi se s devojkom od 25, 6, 7, tu negde. Jer devojka od 25, 6 počne da razmišlja o porodici, kad i muškarac od 31, 2. Orijentacijon otprilike, nemojte me sad uzeti za reč. Znači, kad muškarac dođe u te neke godine, on se već, sve zavisi, znači, od njegovog iskustva. Ako muškarac nije puno izlazio, ako jednostavno nije taj tip koji je imao dosta veza, koji je, da kažemo, uspešan muškarac u tom smislu, on će da se oženi s prvom, iole prvom koja mu se svidi i koja hoće s njim. Međutim, muškarac koji je samouveren, koji dobro izgleda, kojeg suprotni pol hoće i koji može da bira, on neće žuriti da se oženi, on će da uživa u životu. I onda kad se zamori, kad se jednostavno iscrpi od tog načina života, onda će da traži neku ženu s kojom će da zasnuje porodicu. Do tad, uglavnom su muškarci tražili devojke koje nisu bile zahtevne. U smislu, isključivo su bazirali veze na seksu, na izlascima, na provodu i tako dalje, bez nekog dubljeg upliva u tu tematiku. I takve devojke su im i odgovarale, koje su atraktivne, koje ih ne opterećuju mnogo, s kojima mogu da uživaju na razne načine. Međutim, kad dođu u te godine da bi se ženili, jednostavno muškarci onda nisu zainteresovani za tu vrstu devojaka. Oni jednostavno uglavnom traže, i to u mnogo slučajeva se potvrdilo, traže devojke po uzoru, psihološki mislim, po uzoru na svoju majku. Jer je ona njima bila prvi uzor, ona ih je odgajala, oni majku zamišljaju kao neku sveticu, uzornu ženu koja se brine o porodici, o deci, kuva, pere i tako dalje. Znači, ona nije žena za provod, ona je kućevna žena. I uglavnom muškarci onda žele da se ožene sa takvom ženom. Da kažemo, sa finom, ajde pod znacima navoda, sa finom ženom, koja nije mnogo izlazila, koja nije u tom fazonu kao ove devojke koje su malo slobodnije, i onda traže takvu ženu koja je uzorna. Znači, to su neki segmenti u zavisnosti od godina muškarca i od tipa muškarca. I takođe,
kao što sam rekao, zavisnosti karaktera muškarca. Ako je muškarac malo slabiji sa energijom, uzet će energičniju ženu. Ako je jači sa energijom, može da uzme ženu koja je isto jaka sa energijom, ali tu će doći do trvenja, kad tad doći do svađa. To se nekako iskristališe, izniveliše se to. I onda muškarac nađe tačno ženu kakva mu odgovara. Ako ne nađe, budu nekoliko godina pa se rastanu. Jer jednostavno nije ništa, da kažemo, zabravljeno vijeki vjekov. To se menja. To je sve promenljivo. Ljudi se menjaju, ljudi su dinamička kategorija. Znači, vi možda budete u braku s nekim, ne znam, 7, 8, 10 godina, ali se ljudi promene. Muškarac je promeni, žena ostane ista, muškarac je prevaziđe, više nije s njom zadovoljan, kraj braka. Ili obrnuto. Žena je ambiciozna, muškarac nije, sedi kući, žena hoće da napreduje, on ne može da je prati, kraj priče, kraj braka. Znači, sve zavisi od karaktera čoveka, od godina, od okruženja u kojem živi, od uticaja okoline, od uticaja familije. Sve to ima strahovit uticaj na to kakvu ženu će muškarac da želi ili za devojku ili za ženu. U slučaju ako se muškarac razvede, kad dođu neke 35, 6, 40 godina, onda opet drugačije razmišlja. Onda ne pravi velike planove sa tom nekom sledećom partnerkom, nego jednostavno želi da mu bude prijatno. Samo da zasitio se on i izlazaka i menjanja partnerki. Mislim, govorim za muškarce koji su dosta izlazili i bili su u toj tematici. On se je zasitio, izgubio energije dosta, njemu samo treba partnerka koja će da ga razume, koju će on da razume, s kojom se neće svađati i gde će nadopunjavati jedno drugo. To se odnosi, znači, isto tako i na žene, kad dođu u te neke godine. To je sve povezano sa energijom. Znači, dok smo mlađi, imamo energije, sad smo u ovoj vezi, pa u onoj vezi, sa ovom osobom, pa sa onom osobom, to su turbulencije. Međutim, ako to traje 10, 15, 20 godina, pa par propalih brakova, to su turbulencije, to čoveka iscima iznutra, jednostavno čovek se iscrpi i posle toga kad zađe u neke godine, hoće samo neki svoj duševni mir i samo nađe partnera ili partnerku koji će mu u tom smislu odgovarati. Eto, toliko za ovaj video. Ako vam se svideo, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem videu. Prijatno!